Ova beležnica je ona koju ćeš ti sam sastaviti. Ti moraš postati čuvar sile. Ko će kontrolisati silu kao što je to radio Teodor? Imaš isti ovakav. 369. This is it. Postoji mogućnost da se uz pomoć sile može uspostaviti kontrola nad vremenskim tokom. To je ono što može biti vrlo opasno. Tesla i njegova povezanost s vrtnjom. Jeli, jesi ti čuo za onaj voz što je skočio iz šina? Ne. E, nemoj da mi mešaš sina u tvoje spletke. Eljo, šta se dešava? Ponašaš se kao da si poludeo. Ti od mene kriješ da ti je Bošković pomogao oko posla, a sada ga pustiš. Da Boška uvali takva sranja. Da li je neko ponovo tražio beležnicu? Ja nemam veze sa tim. To vrlo dobro znate i vi i oni za koje vi radite. Ja trenutno ne radim ni za koga. Tebi je mantil skroz mokar. Ja uskoro moram da odem na drugu stranu. Arsenije, gde si ti bio?